I pozdrav je vašem novoj epizod. Danas ću ništa snimati, a izvinite što nisam dugo snimao. Danas ću samo vam javiti da imam server, taj server mi već jako dugo traje. Ali malo da sada su u tom serveru samo ja i moj drug, pa zato želim da podelim s vama taj server. Prvi ko uđe u moj server dobit će cijela jedna steka dijamanata, ali neće biti obično dijamanata, jer će biti blokovi dijamanata i 10 netherite blokova. Drugi ko uđe dobit će 32 bloka dijamanata i 5 netherite blokova. I ko treći uđe dobit će 2 netherite bloka i 10 blokova dijamanata. Ako četvrti, peti, šesti, sedmi i osmi tako uđu dobit će planem tamo negdje oko 8 blokova dijamanata i jedan netherite. Zato želim sada podelim s vama sada uđete u Minecraft i ukucate adresu mog servera i moćete da uđete. Možda će biti u mom serveru, ja ću biti tako u mom serveru, tako negdje. Pa ja skoro budem cijelo dan u mom serveru. Nekad ga ostavim da bude AFK, a nekad ovako ga igram, ali skoro sam svaki dan u mom serveru. Ja sam svaki dan u svom serveru. Nisam baš po cijelo dana, ali možete reći da je po pola dana ili više. Znači, možete ući kad doćete. I pozdrav.